Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju koja se zove Uz jutarnju kafu. I ja moram da kažem da sam danas posebno srećen, jer je moj današnji gost, prvi gost, Dragan Jovanović Krle. Pre svega, drag prijatelj, čovjek koga znam ceo svoj život, muzički, i koji je van serijski, da tako kažem, muzičar, to nisam odmah rekao, a trebalo bi da kažem. Kada on svira gitaru, ta gitara zaista ima dušu i sve ono što tada se zabeleži, ako budemo te sreće, ako smo imali tu sreću da to zapišemo na kako se to nekada snimalo, a i danas, onda to ostaje za uvek kao neka vrsta učila kako se to radi, kad je muzika u pitanju. Međutim, svetimo se tu, Krle, prvo da spratimo mi ovu uvod. Ćao. Pa moram to da tako, ja naš ono kao oficijalno. Pa i nismo se dugo videli. Pa nismo se dugo videli i to je suva šteta, jer nekako ne očekuješ. Bar ja nisam očekivao da ću da čujem neke priče o tebe. Pa možda i nije neka velika šteta što se nismo sretili. Što? Pa znaš kako, ljudi kad se ne vide dugo. Dobro. Pa kad se sretnu, onda mogu da izmere u stvari u kakvom su odnosu. Ne mislim samo onom racionalno, nego da li se vole. Znaš. Ako posle mnogo godina ljudi, kad se sretnu i krenu tamo gde su stali, to znači da su iz iste ekipe. Dobro, jasno. To je dobro, ja volim da ne vidim često ljudi, između ostalog, malo me inerviraju. Poslednji put smo izronili u Stolivu. U Stolivu, bog te vas. Tako je nešto bilo. Izronili, dobro. Izronili u Stolivu. Gde si, prijatelj? Tu sam, prijatelj, tako. U Olu, u Pličaku. Pa u Pličaku, gde ćemo? Pa ja. Najlepše je da vam odamo jednu tajnu Krle, a najlepše je plutati na vodi, znači. Plutati, je li tako? To sam ja navikao. O, Mark Spitz i ostali. Da, ja sam navikao davno da plutam. Je li tako? No kako plivanjem, brate, to je za ludak. To je sad. Dobro, ovako. I tu nedavno se sretnemo u jednom kafiću i krenemo priču i ja se tu zaista ovako malo lecnem, jer čovjek krene da priča jednu potpuno drugačiju priču. I sad ćemo mi pokušati od njega da iskamčimo, da nam pokloni deo te svoje filozofije koja je zaista vredna pažnja, tako to kažem. Jer pre svega kafica, ok? Super. Svi su uslovi ispunjeni. Svi su. Hladna, česmovača. Lepo je. E sad, sada si u ovom trenutku napravio nešto za šta si pobornik, a to rekao si, voda je lepa. Tog trenutka ti si promenio strukturu vode. Krećemo direktno u srž. Vidi ovo je. Krećemo si za dobre vibracije. Što si me zvao goste? Ti znaš celu priču. Ne znam. Sad ćemo... Ajmo da krenemo od vode. Ajmo da krenemo od vode. Voda. Voda. Pa, hteo ne hteo, ti moraš da kreneš od vode jer ti si voda. Znači, ono, 75-80, ne kažu i više. Da smo voda. E sad, ako jesmo voda, to znači da smo u suštini tečni kristal. A kristal je forma koja prima energiju i šalje energiju. Znači, nezavisno od toga što ja mislim da sam pametan, glup, da sam ove farmerke koje nosim, da sam to ja, da sam ja Jovanović Dragan, to nema veze s tim. Voda u meni je moja bit, tvoja, naša bit. Ali, od toga kakva je voda zavisi i kakav će biti primanje i, odnosno, zračenje. Toga što mi zovemo čovek, a sastavljen od vode. I tu priča postaje fascinantna, jer pojave se neki ljudi koji kažu, aha, voda pamti. Šta bre, voda pamti? Voda je, brate, eno teče tamo ispod Savskog mosta. Otvoriš česmu, ona teče. U čemu se tu radi? Pa kao, znate, voda ima svoju strukturu. Kakva struktura u pitanju? Pojavi se neki emoto naučnik koji kaže da voda, ako nije strukturirana, ona nama nije zdrava i svaki atom te vode koju unosimo u sebe i našu vodu pretvara u istu takvu nestrukturiranu vodu. Šta znači kad je nešto nestrukturirano? Pa otprilike, evo, ja sad ovde sam strukturiran. Udario sam struk, malo sam uvukao stomak, strukturirao sam ovo, a? Ali, ako ja sad uzmem ovo i pobacam sve oko, ja više nisam strukturiran. Nisam. Neće se pojavi samo moje zmijsko telo, koje nije baš strukturirano posebno ovih dana. Znači, ako nema strukture, nema ni funkcije. A šta je funkcija? Funkcija je akcija, funkcija je život, kretanje i tako dalje. I tu stvari dobije jednu, kako bih rekao, više od onoga što vidimo postaje stvarnost. Eto.
Ne bi dalje o vodi, zato što je to jedna široka, široka, naravno, prožima se sve teme koje... Sve se prožima, tako. Naravno, sve je u svemu i voda je pri tom prilično važna kao energija, kao goriva koju unosimo u sebe, jer nam bukvalno menja misli, menja nam um, menja nam stav prema svom organizmu pre svega, onda prema životu, a onda menja i svet. Znaš što si jednom rekao, da ne moramo da plaćamo kazne, da su svi sudski procesi, ako neko povede, recimo, protiv tebi, protiv mene, padaju, trebalo bi da padaju direktno u vodu, tu istu vodu, ali to kao metaforički sada. Pa, pazi, nije metaforički. Mi živimo u svetu koji nam ne nudi različite rešenja, nego kaže, ovakav je svet i ti ćeš da živiš u njemu. Jedini problem našeg ljudskog života je u tome što mi nemamo u stvari izbor. Naprimjer, ti imaš, napravio si neku grešku u saobraćaju i tebe, pandur te zaustavi i on te tuži i ti ideš na sud i levo da. Znači, to je jedini zakon pred kojim ti ćeš da odgovaraš, to je jedini sud nad koji ćeš ti otići. Znači, u našem životu nema izbora. Kad počne se pitaš zašto nema izbora, otvara se jedno polje, da kažem, potencijalne slobode. Jer ako nađeš mogućnost da ti sudi neki sud ili da ti ne sudi nikakav sud, ili da ti kažeš ja taj sud ne priznajem, kao što je drug Tito onaj nije priznao. Pazi, Mangup zna foru. Zna foru. Ovi ga mu sude, on kaže ja ne priznajem vaš sud. Čekaj, Šešelj nešto slično u Hagu. Pa to gospodina ne poznajem, ovog sam upoznao kad sam bio jako mali, pa sam ga čak i volao, mislio sam da volim tu sliku na kojoj se pojavlja taj tip u uniformi. Vrlo interesantno. Tako radi naš mozak. Tako nas u krajnjoj liniji i kontrolišu i, kako se to zove, kontrola uma. Ja ovo što sad pričam o zakonu, saznao sam da postoji mogućnost da pred zakonom sastavite jedan ovakav papir, na primjer, i na njemu da napišete objava o nepostojanju ličnosti. I kažeš, ja dole potpisani, Jovanović Dragan, ovim oglašavam, da ja nisam to ime i prezime koje mi je dato prilikom rođenja i onaj broj koji imaš na ovoj svojoj, kako se zove, izvod iz matične knjige rođenih. I to pošalješ na 25-67, koliko god se setiš adresa. Od suda do, ne znam, predsjednika države, infostana, levo desno. Gde se odričeš tog identiteta? Odričem se onoga što se zove moje ime i prezime zavedeno pod tim i tim brojem. Jer ja smatram da to nisam ja. Ja sam biće, ljudsko biće, koje se odriče nečega što mu je nametnuto i nije svojom voljom potpisao. I stvarno, to smo svi dobili nametnuto. Ko je te je pitao kad se rodio da hoćeš? Niko, tvoji glupi roditelji su to potpisali i oni su se u tvoje ime složili, a niko u tvoje ime ne može da se složi. Ali će neko reći da si ti bio mali i da nisi znao ni da pričaš, ni ništa nisi znao. Da, tu sad pazi, i tu je široko. Ovo je krajnji sredena priča. Pošto ti nisi mogao da biraš, što je tačno. Nisi mogao da biraš. Sad sam u situaciji da mogu da biram, jer zakon mi dozvoljava da mogu da biram. Sad ovako, vrlo interesantno. Ako ti niko od ovih službi ne odgovori u roku od dve nedelje, to postaje punosnažno. Stvarno? Da. I onda kad ti dođe, neko kaže kazna, kaže, prijatelj, tvoj zakon ne važi za mene. Između ostalog, ja imam pravo da napišem svoj zakon, koji postoji samo na osnovu ljubavi, dobrote, znanja i osnovnog principa. Ne radi drugom ono što ne bi volao da tebi radi. E sad, kad si rekao... I moram da kažem da sam to naučio iz knjige Dražena Kasala, koja se zove Kontrola uma u pravnom sistemu. Čovjek se time bavio i odmah da kažem da su napravili svojih nekoliko sudova. Jel jes? Pred zakonom, koji ne sude po pravu. Nego? Takozvanom pravu. Nego po pravilima ljubavi, dobrote, morala i ostalih etičkih, humanih postulata. Znači, tebe sudija tuži. Odnosno, odeš u ćorku i ti tuži sudiju. Sudija mora da se odazove pozivu na tom sudu da odgovara za to što te je opalio, što te je rebno, a ti pri tom nisi ni bio ta osoba, nisi napravio krivično delo, jer ti imaš dokaz da to nisi ti. Nego je, to je, on je tebe proglasio time, on te je tužio i on te je utero u čorku. Ja sad govorim o ekstremnom slučaju.
Pa naravno. Tu mogu i batine da padne. Pa mogu, da dobro, u tom slučaju su i padale su, ali ranije. Ne, ne, i sad, zato što kad se pojavi neko sa tim, sa tom objevom, oni su potpuno zatečeni. Znaš, sudija ne zna šta da radi. Stvarno, pa šta rade sudija u tom slučaju? Pa uglavnom zovu Muriju i odmah te ljudi su zagledivali u mentalnu ustanak, ovo je lud. Dakle, iako on ima prava na to što radi, pravno je sve na mestu, sistem nije naviku da mu bilo ko kaže, jer ni oni ne znaju da je to moguće. Kako si došao do toga sve? Osim što si čitao kontrolu. Pa svirao sam gitaru. Pa dobro, to znam. Pa svirati instrument, onako, kako bih rekao, posvećeno, to znači imati mnogo vremena. Mnogo vremena. I u tom nekom procesu vežbanja, rada s drugim ljudima, čovjek jednostavno ima vremena da primećuje stvari za koje drugi nemaju vremena. Znači, muzika ti jednostavno da puno vremena. Nama će biti potrebno to vreme, ako ne u ovoj emisiji, već je neki 15 minuta ovako nestalo. Pričat ćemo o vremenu. Ali ajmo nekako da se vratimo u te neke tavane i podrume tvog detinjstva, da se vratimo nečemu što si tada spoznao i što si na neki način i svoje roditelje iznenađivao svojim akcijama utovarivanja bespomoćnim starcima ugalj u podrum, to je isti pomenuti podrum. Pazi ovo sada. Dakle, čupanje informacije. Dakle, informacije su nekako tu, stalno su oko nas. Samo to čovjek treba nekako da želi da ih primi, jer ako ne želi da ih prima, džaba ti sve informacije ovog sveta. Ja sam se malo potrudio da saznam nešto što možda ljudi nisu imali mnogo ili često priliku ili gotovo nikada nisu imali prilike da saznaju o tebi, ali nekako mi se čini da tu negde počinje da žive jedan drugi alter krle, drugi neki krle, koji sa drugarima svira ono što je svirao u tom trenutku, sluša muziku koju je slušao u tom trenutku, nabavlja tu prvu ploču Yellow Submarine i tako dalje, tako dalje. Ali s druge neke strane polako ulazi u neku sferu filozofsku. Zašto ja postojim? Šta mi valja činiti? Šta ću da činim? I dokle ću toga dugo da se držim? Dotakao se jednu interesantnu temu, mislim što se mene tiče ovako stvari dosta intimna. Ti znaš da sam ja prevodio babe preko ulicu, očigledno i dede, ne znam kako znaš. Znam. Ali, slučaj, namera, nekako, deca svet vide očima mnogo humanijim nego odrasli, znaš. I meni nije bilo strašno da pomognem starim ljudima, ne zato što su mene to učili u školi, nego meni je bilo prvo interesantno da vidim da postoji neko koji je toliko različit od mene, koga ja ne razumem najbolje. Zato sam ja prilazio starim ljudima. Da ja vidim šta ću ja to jednog dana da budem i u suštini šta ja... Tada si već toga bio svestan. Da, to mi se javljalo kao neki ono light motiv, mene zna tižalja gurala. A istovremeno sam osjećao neverovatno zadovoljstvo kad učinim takozvano dobro delo, kad nekom nešto, a ja prevedem babu preko ulice, koja, ono, ne zna šta je zeleno, šta je crveno. I u krajnjoj liniji mi smo kao deca živeli u okruženju dosta starih ljudi i oni su nas, pazi, oni su nas dirali i mi smo njih dodirivali. Toga danas nema, jer taj taktilni dodir među ljudima, on čini intimu. Znaš, vidi, ove primate, majmono, oni se stalno grle. Češkaju, da. Jer tako utvrđuju njihove relacije i odnose. Kod ljudi je to vrlo vešto, naročito u posljednjem veku, dovedeno do granice nenormalnosti. Rodite se boje da svoju decu dozvole drugima da dodiruju njihovu decu. Pedofilija, jel da? To je sad stavljeno. Da, je nadovedena jedna ekipa u Americi. Znači, možeš čoveka bukvalno tužiš za pogled, za dodir, za ono, i tako dalje. Čak i dete može svog roditelja da tužiš, što možda negde nije loše. Pošto znam mnogi roditelji koji zaslužuju da provedu čovjek ceo život. Voliš digresije, dobro. Nema veze. Uglavnom, suština je da je u to vreme kod nas, na toj teritoriji koja se zvala Eldorado,
zvala se Jugoslavija, koja je bila izmišljena zemlja, kao što su sve zemlje izmišljene. Države ne postoje, to je samo idejni projekt. Država je mrtav entitet. By the way, zato mrtav entitet sa tobom mrtvim na papiru, sa osobom može da komunicira. Dok te ne proglasi mrtvim, osoba je mrtva stvar. To je korporativni ugovor. Mi imamo korporativni ugovor sa državom i zato kad daš Panduru ličnu kartu, on ima pravo, brate, da ti radi šta hoće. Ti si priznao njegovu ingerenciju nad sobom. Kad mu je ne daš, on to ne može da radi. Druga je stvar što će možda popiješ pendrek. Ali, ljudi, je li tako, strah je interesantna stvar upravo zato da bi se lomila. Da se vratimo mi. Jeste, babe, dede, mislim, to se ne svodi na sve to. Meni je i par pogrešnih knjiga uletelo u to vreme, kao što je putovanje u središte zemlje. Onda nisu pogrešne. 20.000 milja pod morem. Pazi, kasnije saznajem da su ti pisci iluminati. Jel jesu? Jesu. Aldous Huxley, Vrlinovi svet. Orwell, 1984. Sve iluminati. Ko ne zna, malo ti koji ne zna, to je jedna frakcija ovih, kako se ovi zovu sad, zaboravio sam, ovi ispod njih. Pa to nije ni bitno. Masoni, da. Pa taj bolji deo, to su ovi iluminati, jel da? Imaš i dignite, oni su paralelno sa njima, priča nije prosta. Da li su Asimov i Clark također iluminati? Ovo je sigurno drugi, da. Za Asimova nisam sigurno, to je grupa pisaca. To nije bio jedan čovjek. Asimov je grupa pisa, jer nije mogao jedan čovjek koji je plodan da bude. Kao Dima. Pa je li Dima to? Koji ima pomoćnike, pa da. Pa oni su hladni rad, topli rad, pa ako imamo ovdje... Tata pogleda šta su ovi napisali, Šegredi, kaže u redu je, nije u redu, popravljaj. Pa ne, ako ovi imaju Clarka koji je izdao 15 knjiga, ovi će da izdaju 16, jer oni nas stalno uče tom dualizmu. Da su oni tamo, mi ovamo, znaš. Dakle, imamo nekoga ko želi da se uključi, jedan duhoviti gospodin, pretpostavljam da je to... Halo, dobar dan, pomažem... Tvrtko, Tupko, Đina, šta ste? I Hristos Vaskrese. To je već rečeno više puta, to je tačno i hvala vama na tome. Znaš ti dok li se to govori? Ne, dokle, prijatelju, poduči nas. Danas baš sam žedan nauke. Ne, prijatelju, davno sam prestao da budem Sveti Sava, jer ko poučava ljude, njega će ljudi da omrznu. Zamisli kad ja sad tebi rekao da je štetno da se pije alkohol, nego da uzmeš da piješ sok od jagode, to će mnogo dobro biti. Odmah bi te mrzili neviđeno. Pa normalno. Već ti mrzili. Htio sam samo da pozdravim tebe i tvojeg gosta, da ti kažem da si se malo unormalio i da si počeo da pozivaš prave goste. Eto, to je pravi gost koga bi ja hteo da slušam. I postoji jedna bolja fora sada kad si na sudu ili tako dalje da kažeš, to je sad ovo najvažnije demokratsko pravilo koje je došlo poslije 2000. Neću ništa da vam kažem, branim se čutanjem. Čutanje? Jeste. Baš bih volio da vidim kako bi to prošlo dok je moj vrhovni komandant bio živ kad te odvede dole u 29. i da mu kažeš onome... Bilo bi tu ono što pretpostavimo da može da bude. Pa, ajde, objasni mi zašto se onda ona palica zove vaspitna palica, molim te ko Boga. Pa vi ste je nazvali vaspitnom. A ja, da. Zato što ste vi nazvali. Ja sam to čuo da se to zove tako, ne znam, sad nije mi jasno zašto. Zato se i zovem ja i predstavljam kao Tupko. Bio je tvrtko, onda je žena povrgla taj nadimak. Ne, žena, komšinica. Komšinica. To je zavera. Da. Pa je promenio tvrtko u Tupko. Jeste, žena mi je potvrdila, kaže da sam najbolji, ali u celoj ulici, tako da mi je tu dunula. Uf, nećemo, ne. Je li to ona ulica Mokrog Luga, ono što ima preko 1000 brojeva? Pa bravo, prijatelju. Ne, živi u Bulevaru Revoluciju. Pa bar ti nisi Praziluk, nego si pravi izdanak asfalta Beogradskog. I zato ja cenim te ljude, kažem ti, a ovo si mi oduševio sa vodom. Mislim, ja uglavnom pijem rujino vino, možda i tu ima neke... Pa ima nešto malo vode tu. Pa ima, vino je strukturirano, dobro je za mozak. Struktura mozak. E, ajde ovako, ajde se dogovorimo nešto. Rekao si da si žedan znanja. Da. Pa pusti onda da slušamo čoveka, ako ti pričaš, onda nećemo moći da njega da čujemo. Ja sam samo zvao zbog jedne stvari, prijatelju. A to je... A to je kako je moguće da u našim izborima ne postoji, nije bila ni jedna žena na listi. Jer meni moja gospođa kaže, da si mene slušao, ko zna gde bi sad bili. I u pravu su,
Moramo što više žena da dovodiš u emisiju i da ih slušamo, jer nema nam spasa bez njihovih... Što više žena znači dovoditi? Dovoditi žene. Jeste, i pitati šta da radimo u ovoj nezgodnoj situaciji. Pitati žene to što ste vi rekli. Hvala puno. Hvala i tebi, brate, svetski si, a naš, uživam u tvom programu. Toliko je dobra emisija. Smisli neki slogan ovim. Slušaj, shvatit ću ovo kao kompliment. Pa normalno, ako si gledao Radovana, jasno ti je da ti je emisija odlična, samo je malo dosadna, brate, ali u redu. Pa dobro, nema veze, dosadni su i gosti. E, ali ja ću ti dati jedan polu odgovor na pitanje zašto nema žena. Ajde, ćao, slušaj se dobro. To što nema žena u značajnoj količini je zbog toga što zemljom ne vladaju humani principi, nego ajde da kažemo nehumani, da ne kažem reptilski, što bi rekao David Icke. U reptilskoj, sad smo dotakli reptila, šta da kažem, postoji reptilke i reptilci. Imaju. U toj varijanti gde je žena potlačena, mi ne znamo zašto je, mislimo da je u pitanju evolucija, pa je ona slabija, pa kad je ti nokutiraš, ona ne može ti uzvrati, to uopšte nije tačno. Ja znam žene koje biju i te kako. Razvaljuju. Razvaljuju, brate, i toga se nerado seća. I vidi o čemu se radi. Dakle... To te nisam, ali nisam pitao to. Pa nisi. Dakle, po reptilskom principu, a ako budemo imali malo vremena, možda ćemo i dotaknemo one koji možda i žive među nama, mi nemamo pojma, a žive i u nama po svoj prilici. Mi imamo taj odnos prema ženama koji je ničim izazvan prigušen. Dakle, mi prigušujemo ženski princip, on je ugušen u religiji, on je ugušen u istoriji, žene su izuzeta kad se pojava negde Jovanka Orlejanka ili neka kraljica. To se uvek minimalizuje u istoriji. Jednom rečju, muškarac je ničim izazvano na lestvici iznad žene. Molim režiju da nam pusti broj 1, ali samo kratko sa slikom, a onda neka ton ostane. Sada bih ja da pričam, a muzika neka ostane. Kratko ću ja da pričam, ali ću da pitam gospodina Krleta, da li sve ove frustracije koje prolazimo su upravo zbog toga što je divnu muziku koju slušamo, klavirsku, se izvodi u ovom trenutku na 432 herca, a sva ostala muzika od Gebelsa Novamos je na 440, 440, koja nas iritira da ne smo ni svesni zbog čega sve vibrira pogrešno na ovom svetu i da su nacisti imali tu zločinačku ideju, neko će reći teorija zavere, nije, stvarno je sve ustrojeno na pogrešnoj frekvenciji i ulazimo sad u jednu potpuno ili delimično potpuno priču drugačiju. Ako to može da se kaže. Sve može da se kaže, ali pitaj kako ćemo da shvatimo. Ajde sad ovako, ovo smo slušali, ovo je izvedeno u nekom pravom prirodnom štimu. Dakle, kosmičko. Šta, dakle, štim je ono što smo se dogovorili da je ovaj štim. On je mogao da bude i 480 Hz nota. Međutim? Ja sam dugo ispitivao zašto je nota A uzeta kao etalon. Zašto si došao do toga? Jer obično nota C se uzima kao neki početak i skala u kojoj se kreće muzika, teorija, počinje od C note. Međutim, ta nota A je volšebna, pazi volšebno, dakle, interesantno da je ona uzeta jer se njena frekvenca nalazi u svim mogućim algoritmima matematičkim, ovoga što mi zovemo realnost. Dakle, počeo od Fibonačijevog niza, koji pravi onu spiralu na onom pužu, na Utilosu, sve što je spiralnog oblika, kao što je i naša galaksija, kao što je kretanje spiralnog oblika, pa onda zlatni presek, to su određene dimenzije koje, kad se podele, dobija se jedan magičan broj koji se pojavljuje u svim značajnim arhitektonskim, kosmičkim i vibracionim odnosima u svetu. Dakle, bez te matematike koja u sebi sadrži konstante, mi jednostavno ne možemo da
da napravimo bilo što što je dobro ako izlazimo iz te matematike. Znači, mi prvo moramo da shvatimo kako ta matematika radi, kako takozvana priroda, ili neko kaže Bog, ili neko kaže tvorac, arhitekta, masoni kažu arhitekta, jel? Zato imaju one lenjire i one... On tako kaže. Jer to je, on je majstor, veliki je majstor, pa on to može sve to... Samo sad izgleda funkcionišu samo dve formule u kosmosu. To je taj Fibonačev niz i taj zlatni presek. Sve ostalo su manje više izvedene matematike, pa onda imamo broj pi, imamo, ne znam, ovakav ili onakav g ili ne znam nja šta. Dok izvinjam se, samo da kažem, dok je Tesla bio fasciniran brojima 3, 6 i 9. Pa da, i to nije, bez, opet... da, to nije bez veze jer je... Ti brojevi su, stalno se pojavljaju između ostalog, devetka predstavlja broj koji je nepromenljiv, jer šta god mu radiš, kako god na, sve, da ga sve množiš, na devet, tako, uvek izađe na devet. Šestica je sinonim postojanja nečega što bi se zvao antipod Bogu, recimo, prihvaćenog, ili broj zveri, neko kaže da je to broj čoveka. A trojka je sveto trojstvo i šta ti ja znam šta sve nije. 3, 6, 9. Ali to dok gledamo i dok pričamo o tome, ja sam i to pripremio malo, pa broj 4, draga režija, onako ispod malo da vidimo te sličice, a krve... Za broj 4 ne znam. Ne, broj 4, pod brojem 4 se nalaze priča o brojima 3, 6, 9. E, dobro, dakle, ti kad naštimaš instrument, on može da bude štimovan na notu A koja je dogovoreno u 20. veku da bude 440 Hz. Taj broj, 440, se ne pojavljuje ni u jednoj od tih takozvanih algoritama prirodnih koji formiraju ovu našu takozvanu realnost. Dakle, tog broja jednostavno nema. I moglo bi se onda reći da je nota naštimovana i uopšte štim muzički koji nije u domenu tih matematičkih brojeva od kojih smo i mi sagrađeni, mi bi to mogli nazvati virusom. Dakle, nečim što u stvari napada naš prirodni savršen sistem, nazovi ga kako hoće. Dakle, sklad. Sklad onoga što bi se moglo nazvati kopijom kosmosa. Jer mi nismo ništa drugo, nego i sami smo ono što vidimo oko sebe. Dakle, svi zakoni koji postoje, evo ga, ovo što sad vidimo, to je takozvana sfera tonaliteta. Od brojeva 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1. Dobro, ovo se ne vezuje direktno za Teslu, njemu je to bilo jasno kao dan. Tako. Jer on je čovjek koji direktno ulazi u znanje, a nije jedini. Nije jedini zato što je... Da ga prevedemo časko. Ako shvatite značaj 369, onda biste mogli da imate ključ univerzuma. Da, to kaže onda, veliki Tesla u jednom trenutku. Jest. Pa dobro, pazi, to je za njega. Sve što je rekao, obično je... Kod njega se stvar ne završava u matematici. On završava na uvođenju duhovnog principa u nauku. Tako je, on je tvorac duhovne fizike. To je bitno. Tako je, bravo. Dakle, brojevi sami za sebe ne znače ništa ako u njih ne inkorporiramo duh ili ti ono što bi moglo da se nazove nevidljivim. Ali da te pitaj malo o toj teoriji zavere. Da li je moguće da dan danas se sve svodi na to da i dalje u funkciji 440, možda će nekim našim gledalcima ovo biti poprično nejasna priča, pa ćemo možda malo i da iskratimo u tom smislu. Pa, ali zašto se ništa ne učini? Ti si rekao, ja svoje pesme sviram na drugim frekvencijama. Ja sam to nedavno počeo da radim i tek očekujem rezultate. Toga. Ja nisam siguran da je to stvarno tako. Ali ja imam izvesne pokazatelje, imam veru, a na kraju ćemo se složiti da vera i gradi ovaj ceo naš svet i u krajnjoj liniji vera je prvi, da kažem, prvi princip manipulacije čovečanstva u takozvanoj teoriji zavere, koja više nije teorija, nego je praksa. Jer stvari su apsolutno prešle u vlast šačice malog broja ljudi. Neko želi da se sada uključi u ovu priču, da čujemo ko i odakle? Dobar dan. Dobar dan. Marko ovde iz Ubranovca. Marko, dobar dan. Želeo bih da pozdravim vas i vašeg gosta. Napomenute su vrlo interesantne stvari, vrlo je interesantna tema, generalno ceo razgovor protiče onako u nekom izuzetno interesantnom duhu koji ima smisla po meni.
A spomenuto tu svašta, brojevi, Tesla. Svašta. Lizi, gušteri takozvani. Tekće. Četvoro dimenzionalna bića i tako dalje. Ništa, samo bih želeo da vas pozdravim i da ne znam, prvi put se javljam u životu. Slučajno sam sad naletao na vašu emisiju, pa nisi slučajno sam osjetio potrebu. Ne, bravo Krle, dobra reakcija. Ništa nije slučajno, šta slučajno? Ništa. Kako znate da je slučajno? Pa ne znam, eto, ja sam ono... Suština jeste u tome da ne znaš, jer sve što mi hoćemo da znamo, ne uspevamo da dokamo, znaš. Ne znam, ja redko i pratim te jutarnje programe. Eto, vidiš. Znači, eto, ti si sjelica koja će da se upali ako se već nije upalila. A jedna sjelica... Znate šta, postoji nekolicina naših ljudi, ljudi u svijetu, ja sam bio. Dosta vremena sam proveo po inostranstvu, šta znam. I postoji dosta ljudi koji... Otvara se ta istina i ta prevara. Vi ste rekli vera, možda ne vera, možda religija je. Pa religija je deo, to je instrument vladene, znaš. Te zavere i toga. I to je ona je na prvom mjestu. Pa mislim, od onog Darwina, od svih tih gluposti, tričarija. Pa to je odavno palo, ali evo primetit ćeš da si... Sumersko-vavilonske kulture, znači tu je sve zatvoreno, onda je krenuo neki novi. Ovaj talas koji ide već 5000 godina, cela ta istorija ljudskog, mislim, human. Evo, sad ćete reći, pazi. Izlađirana i tako da ne znam, vidim da ima ljudi i ovde koji su otvoreni, koji razumeju, meni je to sjajno. Pa sam odlučio da vam se javim iz tog razloga. E, hvala. Hvala ti i evo, iskoristio bih tebi da kažem, a i svim gledalcima, krajem aprila, da li je 24. ili 29. u Beograd dolazi lik koji se zove David Icke. Ja sam krenuo David Icke. Znam ko je David Icke, naravno. To će biti predavanje od 12 sati. Priče iz vremenske omče, putovanje u rad. Dakle, on je čovjek koji kaže sljedeću stvar. Nije važno ko vlada i kako vlada i da li postoje vanzemaljci, reptilijanci ili zilijanci ili kako se zove. Bitno je da skontamo šta je realnost i ko smo mi. On se čovjek bavi takvom temom. I onaj ko bude popio pa 1% onoga što on priča, taj će morati, kako bih rekao, taj će relativno biti probuđen. Jer i pogledati stvari na jedan drugi način, a to je dovoljno, evo, čak i ova glupa čaša vode koja izgleda je mnogo glupa. Ona nema veze sa nikakvom realnom predstavom. Neko će da je popio i da kaže, pa šta, popio sam neku vodu iz čaša. A drugi će kaže, ne prijatelj, ti si popio glupu, nestrukturiranu, hemijski obrađenu vodu i ti se sad otrao. On će kaže, majde. I sutra kaže, čekaj malo, ne, o čemu se radi. Znanje, nama treba znanje. Mi smo krajnje... neznalice. Dakle, ne treba da budeš profesionalac, ali ako se upuštaš ti i bilo ko, idemo do kraja, brat. I oslobađamo se straha. To je jedini pravi pattern. Dakle, oslobađanje od straha i okrenutost ka ljudima. I ništa. Marko, jesi tu još uvijek? Jesam, sjajno. To je sve toliko istinito i... E, hvala puno i želim da završimo ovaj razgovor tako što ćemo se lepo pozdraviti kao ljudi, da ne bude... Zdravo. Hvala vam puno. Ali ti ovdje sedi. Hvala ti, Marko, ćao. Prijetno. Dakle, tema je naravno, teme su neiscrpne, ali ćemo da se nekako držimo malo i muzike, jer nešto... Evo, hoćeš da spomenemo tog Gebelsa koji je 33. donao dekret da klaviri, odnosno da moraju da se štimu instrumenti na 640 Hz, a do tada je važio Verdijev štim od 632 i 430 koje je sve bolje od 640. Malo čas smo slušali klavir koji je naštimao ne na gebelsovski način, nego na jedan prirodan... Ali nećemo samo njega da optužimo da je on tu. A što? Kroz celu istoriju postoji borba za određenu visinu štima. Zašto? Zato što su uvijek postali ljudi koji su znali ta mistična znanja, skrivena znanja. I da bi rukovodili drugim ljudima na 7 mogućih nivoa znanja. Da bi znao kako će ljudi da se ponašaju... A što ne odemo u prirodu? I sednemo ispod drveta, sačekamo da nađe neka ptičica... I da se... I da vidimo na kojoj frekvenciji radi. Zavisi krave da leti. Dobro, krava muče na neku frekvenciju. To je one niske. Ajmo ovako, ajmo sad ovako. Pričamo o muzici.
Jednom davno, ovi dečaci ovde su bili sa dugim kosama i druge boje su imali kosu. Na slici koju ćete sad vidjeti, jedan ima takvu tamnu, a drugi nema, ali nema veze. Pričam sada nešto što se događalo. Nemojte me držati za reč, a jedno 30 godina ima sigurno. Dakle, nemam živu sliku, imam muziku, a sada će ići gospodin ovde vjerojatno da se malo lecne, jer ovo nije sigurno 30 godina čuo. Broj 2. Opasno zapaljivo, recept za ljubav još niko nije otkrio. Ma koliko puta da je voleo, ljubav zna kao gas da ispari i kao da hoće da me prevari. Recept za ljubav još niko nije otkrio, ma koliko puta da je voleo. Pa kako ja, pa kako da, pa kako to da znam. Ljubav je nepoznat za ljubav. Recept za ljubav je nepoznat za ljubav. Recept za ljubav je nepoznat za ljubav. Recept za ljubav je nepoznat za ljubav. Priča na priču ide, ali ovako ide moja priča sada. Sedim u kolima, prvi put čujem Sultane Swinga, pomislim da je Bob Dylan, nije Bob Dylan, mnogo ozbiljnije zvuči od Boba Dylana, lepše peva čovjek ako ništa druga, a svirka kosmička. A ova svirka što ste čuli je mnogo pre te svirke pala, pa će neko reći Krle svira kao Mark Knopfler. Ne, naprotiv, Mark Knopfler iz čuvene grupe, najčuvenije na svetu, Dire Straits, svira poput naše Krleta koga ste čuli, imam to zadovoljstvo da to bila moja pesma. Smo se našli tada u studiju kako se nalazili. Najzad istina je izašla na video. I od svira čovek. Ovi na 3-4. Ovi sa zapada, oni će nama da kroje kapu. Nema šanse. Neko se javlja, izvolite, halo. Izvolite. Poštovani Nešo. Poštovani da. Nešo. Izvolite. Poštovani Nešo. Tu je. Poštovana televizija, najgledaniji ste, najdivniji ste, neka vas put ljubavi, mira, prati i vaši gosti su sve lepši, sve bolji, sve širi, sve ljudskiji i u ime, što kaže, ljubavi i vaskresenja Gospoda Isusa Hrista, neka mir i ljubav procveta u svim baštama sveta. Jel osjećaš ti srce ovog čovjeka da on to stvarno da. Širi i to stiže do nas? Imam sina, Downov sindrom, ja sam u penziji, put ljubavi pratim i izuzetno sledim njegov put i ja sam njegov učenik. E to? Samo,
Odakle ste zvali, odakle zovete? Banjica, Beograd, volimo sve, sva bića u nama, na nama i oko nas. E, hvala vam. Znači, vidiš, ima to više biće. Sa Banjice biće. Biće sa Banjice. Hvala vam puno. Hvala vama puno. Na nama i oko nas. Hvala vam, sve smo razumeli. Hvala vam puno. A kad ste rekli da... A kad ste rekli priču o vanzemaljcima, naši virusi i bakterije u kosmosu komuniciraju. Pa, pozdravljamo i ljubimo vas. Apsolutno. Hvala što ste se javili. Ja ću to mjesto nešto da ga... Pa mi jesmo sami za sebe čitavo čudo. Mi, naše oči se uprte tamo, ne znam koliko, u koju galaksiju. To služi samo za, kako bih rekao, za odvraćanje pažnje od važne stvari. A važna stvar je da je u nama sve ono što je i tamo. Bilo gde. Znači, onaj mikrokosmos ima iste principe kao i makrokosmos, samo se nalazi na drugim energetskim vrednostima. Dakle, ono što se događa u atomu i ono što se događa u celom kosmosu ima jedan te isti princip, samo se mi nalazimo na različitim mestima. Čovjek je na trećem energetskom potencijalu gde se kosi duhovno i materijalno. Vrlo interesantna pozicija i zato mi dolazimo ovde na Zemlju da naučimo stvari, da našu dušu naučimo novim lekcijama. Jer bez iskustva ovog materijalnog duša ne može da napreduje. Ne, jel? Niti može da... Kako ti shvataš, ne kako zamišljaš, nego kako shvataš ovaj život na ovoj našoj planeti i kako shvataš to posle? To je večita tema. Pa znaš šta, u životu imaš dve stvari. Jedna je smrt i jedna je život. I sve što radimo, mi radimo zbog straha od smrti. Recimo, bilo što činimo, hoćemo da ostavimo iza sebe. Čak i produženje, jel da? Sopstvene vrste, to isto na neki način pokušaj naše besmrtnosti. Doduše, neću kažem u pogrešnom pravcu, ali u jednom nižem kvalitativnom odnosu. Smrt je možda realnije stanje od samog života. Jer kada pogledamo šta je realnost, a to je suštinsko pitanje, vidjet ćemo da je to zbir nekakvih frekvenciji različitog i vrlo tankog svetlosnog spektra u kojem živimo. Mi ne vidimo ništa iznad tog svetlosnog spektra. Znači ništa infra, ono ispod, ništa ultra, što ne znači da ne postoji još milijarde svetova koji su tu negde oko nas, a mi nismo jednostavno sposobni da ih vidimo. To se u suštini i događa sa nama kad umremo. Kad umremo ovo naše fizičko telo, iz njega ono ostaje ovdje, jer ovo je glina, ovo nije ništa posebno, neka matematika, zemlja najobičnije. To ostaje, a ona druga naša tela koja su, ne znam, imamo psihičko telo, imamo tri tela naime, i još tri neka je energetska, mislim, ja sam prihvatio tu verziju, koje napajaju ta naša tri tela. I sada kada to naše fizičko telo napusti duh, ono je mrtvo. U ovom realitetu možeš da radi s njim što će. Ga pališ, ga bacaš u rupu, njemu je sve jedno. On je umro čovjek, mi tako kažemo. Međutim, šta se u stvari desilo? On se samo iz jednog energetskog potencijala, ono što se zove ja, je prešao u drugi nevidljivi deo spektra. A da li je to ja u tom nevidljivom delu spektra svesno sebe kao nastavak entiteta koje je bilo imalo i fizičko telo? Kažu da jeste i... Ko kaže? Pa mnogi, pazi, postoje... Oni koji su se vratili sa... Sistem reinkarnacije postoje još u vreme hrišćanstva, nego među vremenu crkva je izbacila taj princip. Jeste. A što? Nego je uvela, pa zbog straha i mogućnosti vladavine. Crkva se plaši. Jer crkva kaže ovako, ovde ćeš da patiš, što više ovde patiš i radiš po onome kako mi kažemo, tamo ćeš negde gore. Gore, kažu. Da, to je to. Međutim, Isus Hristos je u suštini svojim vaskrsenjem pokazao da reinkarnacija postoji. Tačno, tako je to brzo. Ajdemo sada u Austriju. Idemo brzo u Austriju iz Beograda. U koje mesto? Dobar dan. Halo. Dobar dan, u kom mesto se nalazite? Dobar dan. Da, da, čujemo vas. Izvolite, iz kog ste mesta u Austriji? Iz Beča. Iz Beča. Kako je ovog jutra u Beču? Iz Bečana. Ne, ne, stišite samo malo televizor da ne biste dva puta sve slušali. Molim vas.
Vidite. Onako, dobro je, dobro je. Ja. I kako biste se vi uključili i da li želite da se uključite u ovu priču? Stišimo. E to, stišite. E, može sad? E, sad može, izvolite. E, a, pa htio bi tog, tvog... Slušamo vas. Htio bi vašeg gosta da pozdravim, a i tebe nešto, jel? Ti si oko god ti on tip. Ja nisam. Ovaj, htio bi da ga pitam, u redu što je rekao za Ajka, za David Ajka. Dobro. Htio bi da ga pitam da, da mi kaže, pošto vidim da se razume oko ti guštera i ovaj, da mi kaže, je li zemlja okrugla ili ravna? Ili, ili ploča, da. A što pitate, ja se izvinjam, što pitate? Šta vi mislite? Šta vi mislite? Ja mislim da je ravno. A što? Kako znate to? Pa, a evo ovako, recimo, oni kažu da se zemlja vrti 1600 km na sat i 160... Molim? Ne, slušamo mi vas. E, sto... I 160.000 km oko sunca, kao navodno, jel? Pa je, uopšte ne primećujemo. Jer primećuš ti da se okređu mi 1600 km ovaj. Oko sebe. Pa ja ne... Meni stala neka vrućina udara. Ne, a ne, a teo bi njega pitati, vidim da se razume dosta u ezoteriku, pa da mi, da mi kažem njegovo mišljenje mi zrešta. Pa evo, evo, konkretno. Mi tražimo istinu na jednom nivou gde ne može se nađe jednostavno. Jer zašto? Prvo, vi niste u situaciji da se izdignete toliko iznad zemlje da možete da vidite svojim očima. A i kad biste videli svojim očima, možda bi mogao neko da vam dokaže da to što vidite je iluzija. Jer naš, naš ceo život se sastoji u našim verovanjima. I ako većina ljudi misli na planeti da je ona okrugla, brate, ona je okrugla samo tako. A ako većina misli da je ploča, pa će da bude ploča. Jer u suštini vi ne možete to da dokažete. Niti da opovrgnete. Dakle, taj nivo rasprave i služi samo da nam ono malo kapaciteta mozga koji funkcioniše odvuče od važnijih stvari. Ko ste? Šta, šta ste u svom životu? Kako treba da živite? Koje duhovne principe treba da primenjete? A ne da li je Nole po stoti put pobedio, da li je zemlja ravna, da li će da nas opali neki android, meteorit, ne znam, da li će na sledećim izborima da pobedi žmrl ili žgrl. To su sve stvari koje vas odvlače od same suštine pokušaja da uronite u sebe. Jeste čuli? Jer sve se nalazi tu. Sve već znate, samo treba doprete dotle i da odbacite tu gomilu iluzija kojima ste vi puni, svi mi, od malih nogu nas pune koje kakvim glupostima, informacijama, programiraju nas programima, prvo roditelje, onda škola, onda televizija i u tom eto dođe i smrt i čao, goodbye, s Bogom. I šta kažete vi? Dakle, nije važno da li je zemlja ravna ili okrugla. To nije bitno. Malo glupo zvuči, ali... Stižu i neka pitanja putem mobilnog telefona, ali ta pitanja nećemo sada čitati, već ćemo vas uključivati. Kako bre nije važno, eh? Hvala vam puno. Šta kažem? Kako bre nije važno? Kao važno je. Važno je, važno je. E, ali ne mogu da stignem zbog toga. Hvala vama puno. I pozdrav kako bre nije važno? Bečuljama. Pa ti se voziš, pa se voziš žaba. Sve ti je jedno. Da, da. Ali bečnikama posebno. I mocat kuglu neko možete ovako. Pa kad budete u prolazu onako. Pa eto, ona je okrugla recimo. Mocat kugla, kugla je okrugla. A čokolada? Kakva je čokolada? To je? Iz svega današnjeg rečeno proističe zakon o mocat kugli i u svernom obliku. Dakle, mocat kugla je okrugla. Mi ćemo to zapišati kao broj jedan. To je najvažniji zakon. A onda kontra. Ona šta? Ploča, ona... Ne, ne, onda se javlja gospodin iz Beča, kaže, ne, Mozart kugle je ploča. A ti onda kažeš na sve to, zavisi kako većina misli. Nemoj da im daješ ideju, napravit će Mozart kuglu ravno, pa da vidiš onda što će da radiš. Ajmo kad smo kod Mozarta, da se vratimo malo muzici, možeš? Ja. Generacija 5 snima, je tako nastaje da radi punom parom? Pa nije. Ne baš punom. Ne baš punom. Mi smo ti onako neki... To je mi nama malo čudno, znaš. Šta?
Pa evo, ja ću stoti put da kažem. Ajde. Mi nikad nismo bili profesionalna grupa. I ti znaš da smo radili puno po studijima za druge. Jeste. I tu smo, ja rekao bih, bili uspešniji nego u toj sopstvenoj karijeri, koja se zove Generacija 5. I, brate, mili, mi smo tu, čini mi se, i živjeli svoje umetničke ambicije, koje nisu bile na nekom zavidnom nivou. Nekako nam je, da, video si. Dragan Ilić njemu više odgovaralo i još uvijek mu odgovara da bude u nekakvoj organizaciji koja se zove televizija, doduše ne, evo on je sad najzad u penziji. Jel ja ti što da Ilke u penziji? Jest. Ajde, amator čovjek. Da. E, ajmo ovako, ajmo samo dok pričamo o tome, ljubim vas. Ti samo budi dovoljno daleko sa verzije sa Đorđem Davidom zato što je bolja slika, ali malo samo kao u fonu. Samo zato što je bolja slika. Ovo je ti, to si ti rekao. Ne, to sam ja rekao. Samo malo, jedno minut. Evo ga Krle, to vidimo ga tu. To je to neko vreme. Ajde, priča, priča. I dakle, čujemo se, jel? Da, čujemo dakle, se. Sve ono što smo mi radili, to nije bilo protkano nekom ambicijom koja je očigledno preduslov za veliki uspeh. I mislim da... Nikad niste bili kao Bjelodug. Pa, pazi, nema teorije. Ti si upoznao Bregovića, pretpostavljam. Pretpostavljam. Jesi vidio ko je to vrsta čovjeka? Ja mislim da sam ga upoznao. On u svakom trenutku, iz prati i izvlači informacije koje mogu da mu budu korisne. Onog momenta kada više nema korisnih informacija, on ustaje i odlazi. On je čovjek pragmatičar i pripada ovom materijalnom smetu ono 100%. Znaš? Gde je tu umetnost? Umetnost? Da. Pa nematerijalna je totalno. Pa, znaš šta? Pravo. Mene, ako pitaš za umetnost, ja sam tu isto... Evo, pre neki dan smo... ja i moja devojka klopali nešto i u belom tanjiru se pojavila fantastična slika od moča, od onog mesa. Šta? Koja je izgledala kao neko sunce, kao neka planeta u formiranju. Nema mi, reće si pojao sunce. I mi smo to uslikali, ja tu sliku imam. Imaš. Poslaću je, dobro, neću sad da otkrenem kome ću da je pošao, da ga pitam šta je ovo. Mislim da neće umeti da mi odgovori. Ono što sam ja vidio u tanjiru, to je najveća umetnost koja može da postoji. To čovjek ne može da stvori. Razumeš? To već samo po sebi postoji. Svako drvo koje pogledaš, ono je već krajnji produkt tog nečeg božanskog koje postoji. Svaka travka, svaki kamen. Da ne kažem da je lepota oko posmatrača, pa onda ja kad gledam u taj kamen, ja ne vidim kamen. Ja vidim samog tvorca u njemu, vidim geometriju koju ne možeš umetničkim takozvanim procesom arte da dostigneš. I onda su, vraćamo se... Umetnost je suvišna. Umetnost je nepotrebna. Ona je dobra kao jedan šlag imaginacije na ovaj naš da li možemo život. Da napravimo jedan zaključak? Tu ne, naš, umetnosti nema, u stvari. Ja ne vidim nigde umetnost, brate. Ali da li možemo jedan zaključak da napravimo? Da praktično dokažemo danas da smrt ne može da postoji u tom plaš sistemu na koji smo navikli od rođenja. Znači, zašto? Ako smo svi svesni i to kamena, i to kosmosa, i ako sve smrću prestaje, onda umire čitav jedan kosmos. A to priroda toliko glupa nije. Ona se ne bavi tim glupostima. Dakle, sve što je stvorila, ona ne može da uništi i nema zašto. Ona može da ga promeni u svojoj suštini, ali energetski to je uvek prisutno. Da li se slažeš, sad te pitam pred sam kraj ovog dela komunikacije i priče, i hvala ti što si došao i... Izvini, moram samo ti kažem. Kaži. Veliki majstori, budisti i neki, sad proučavam jednog Grka koji se zove Daskalos, fantastičan tip, po svojoj prilici će nam smrt biti onakva kakav nam je život. Dakle, ova naša verovanja sad u ovom životu će nam učiniti smrt isto takvu. Ispuniti istim sadržajem. Samo da kažem u nekoj vrsti negativ. Dakle, ljudi, pazite šta mislite. Ne zato da biste se plašili, nego upravo suprotno. Opustite se i verujte u ono što je u vama, a u vama je sve što postoji, što je ikad postojalo, što će ikad postojati i nema van vas i van onoga što vi vidite, čujete i mislite, ne postoji ništa drugo. Kad se manete straha, otvara se polje izbora. Može i da ne bude tako.
Ali izaberite. A? Dobro. Izvini se, susno. Hvala. Hvala te, još jedno. A? A smo se izrukovali ko nekada. Danas smo se kao političari. A vidiš da oni vole, zato nađu se. Još to oni vole. Dobri, nećemo tome. Nećemo. Dakle, to je bilo prvo poluvreme sportske rečeno. Nismo stigli da pričamo o sportu i nećemo danas. Ali se nadam da ćemo možda sljedeći put da se družimo, a da pozovemo nekog Velju Abramovića ili tako nekog. Pa bolje njega pozovemo. Ne, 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 zajedno. Ti ja zajedno se ovim stranom, a njega tamo pa da ga... Beži, kad uoti da me mlati s ovom matematikom, uništit ćemo. Dakle, stiže nam Milka Milovanović Minić u drugom delu ove emisije. Pričat ćemo također o veoma važnim temama. Tiču se isto tako jednog humanog aspekta življenja, ali vidjet ćete kako. Dakle, sada idu vesti, pa nešto malo onih reklamica, pa se vraćamo u studiju. Krle, hvala. Hvala tebi.